Dobro večer, dragi moji prijatelji. Ko što rekla Lilijan, nas ima samo 10, ja sam tako mislio da će biti 10, ali ono nas ima danas preko 20, ne znam šta imamo. Današnja naša tema, ja sam mislio koju temu, evo sad za neki dan odlazim, opet me nema neko vreme, ili ja rekla da posljednje predavanje bilo, nemam ni pojma kada je bilo. U julu mesecu, da, moramo nešto da roknemo. I šta da rokneš? Mislim, ima toliko, ali nešto što bi, iz čega bi se moglo izmesiti i napraviti neobično, jel? Znaš, da ukus ostane, a recepta ne znaš. Da. Znate, ja ne dajem odgovor. Nisam ja pametan da dajem odgovor. Otkud ja da znam odgovor? Ja mogu samo da pokažem sliku iz takve perspektive, gde glava krene da radi, a ne da... Znaš, uvijek svaki odgovor je tačka. Barem za mene, znaš. Ako znaš odgovor, nije to interesantno. A realno, znaš, da pokažeš sliku iz druge perspektive, krene da radi, da filozofira, neko će naći nešto interesantno, neko će doći do mene i kaže to je potpuna budalaština, što opet je nešto. Znači, svako ima neki svoj, degustaciju svoje. Naziv, da li je realnost realna, nije potpuno kompletan u okviru onoga što ću ja danas vama da pričam. Nego, pravilnije bi bilo reći, da li to što mi sagledavamo, kako mi sagledavamo, je realnost. I ako to da, onda zašto mi to zovemo realnost, i ako ne, zašto svejedno mi to zovemo realnost i prihvatamo, to je kao činjenicu. Iz tog perspektive, da li je realnost realna? Znači, danas neće biti mnogo teorije, bit će primjer i analiza primjera, ali iz mojih perspektiva. Da? Ko obično, moj drug, da vidimo, da pogledamo kako normalan, zdrav, vaspitan, obrazovan, poslovan čovjek doživljava realnost. Znači, recite mi, molim vas, moj poslovan, bla, bla, bla čovjek, da li, na primjer, pas doživljava realnost? Pa nekako doživljava, da. Da li on zna da on... Da je to realnost, ne. Aha. Znači, obratite pa, život, nadam se da se slažete. Da ima onih ljubitelja mački, pasa, ono što misle da najbolji prijatelj je mačka. Može. Pacov, kuba švaba. Može. Nisam protiv. Ali, da li životinja doživljava realnost ili ne? Bez tog realnost doživljava. Da li reći realnost na njihovom psećem mačem ima nekog smisla? Ili ne postoji tako reći? Znači, realno, životinja nema pojma šta je realnost. Mi, oni, poslovni ljudi uspešni, oni koriste tu reč. Naprimjer, ma budi realan, take filozofske reči, realan. Da li možete da mi kažete, vi spoznajete sve duboko, vi ste uspešni čovjek. Kad se kaže realnost, šta se podrazumeva? Šta je to u ljudskom razumevanju? Realnost. To je izanaliziramo. Nečiji subjektivni doživljaj možda limitacija onoga što jeste. Interesantno. Subjektivni doživljaj. Da li pas ima subjektivni doživljaj? Naprimjer, da li dimenzije samog psa od dimenzije zavisi koju sliku će da gleda? Ovoliki, ovoliki. Znači, opet ima element subjektivnosti. Da li on zna za to ili ne, nije bitno. A u ljudskom razumevanju šta je to? Da li je to visina tvoja? Sad sam rekao nešto što bi trebalo da izazove prvo smeh, a onda razmisliti. Suze. Da li tvoja visina ta koja definiše tvoju realnost?
utisak od toga, utisnut sam realnošću. Realnost je realnost, ali sad ono, doživljaj te realnosti se razlikuje. Vrlo interesantno, ti kažeš, realnost je realnost. Da li to znači da realnost, šta god se podrazumeva, za vas, za mene, za nju, da ne pričamo o njemu, je ista? Ne lično. Nije. Doživljaj nije isti. Vi ste rekli, realnost je realnost. To me zaintrigiralo. A šta se podrazumeva po tom? Realnost je realnost. Ako sve šta vi možete, ako sve kako vi možete da doživite šta god da je subjektivno. Mojim očima vi ne možete da gledate. Vi možete samo sa dva lepa plave, su plavi. Nisu, danas nisu. Sa ta dva oka. Znači, za vas je realnost upravo takva kakva može da bude i nikako drugačije. Zašto nam mi ljudi kažemo realnost je realnost? Znaš, ko da imaš milion očiju sa svih strana, sve znaš. Zato smo carevi prirode. Jeste, jedna priroda i 7 milijardi careva. E sad, vi ste rekli, realnost je subjektivni doživljaj spoljnog sveta ili unutrašnjeg. Spoljno. Izvinite, primjer. Stanite. Okrenite se. Izvinite. Osjećate? Gde? Na nos. Spolje? Ne, iznutra. Pa vi ste rekli spoljnog. Da li to znači to je laž? To nije realno? Ali dođe je spoljno. Sedaj. Ja sam događaj s polja, a vaš osjećaj je iznutra. Znači, da li je bolelo? Ko će da boli? Opet reći da, bolelo. Ja te realno boli. Da, bolelo. Interesantno. Gde se završava realnost? Ja, koji sam napravio neke pokrete, koje ste vi subjektivno doživjeli, ili bol koji se pojavio Koji je objekt? posle mog uticaja. Da li je bol u tom slučaju koji nije s polja, nego unutra, a mene nema, ja sam se okrenuo da pijem kvas, je realan. Da, on je posle. Ali on nije napolju, on je unutra. Da li je bol realan? Interesantno. Da li hoćete vi meni da objasnite da čovek kad kaže realnost, on podrazumeva apsolutnu svoju zatvoreno carstvo? Pa, uglavnom, tako ljudi se ne dava. Malo pre ste vi rekli, pa realnost je realnost. Onda objasnite meni. Da li realnost je nešto, neka matematika, parametar, matriks, ne znam šta je, za sve, ili potpuno subjektivno stanje? I ako je to subjektivno stanje, kako se to može zvati onda realnost? Učestvujte. Pa, otprilike kada gravitacija je takva kakva jeste. Da. Realno. Da, gravitacija je takva kakva je, jasno. I ja Slažem se da ona upravo takva nije drugačija. ja ne verujem da sada, Miljer. ako bilo koju temu iz života da odaberemo, ljudi će imati nekakav emocionalni odnos. A sada, kakav je uopšte emocionalni stav ljudi prema gravitaciji? Pomirili su se sa njom i sa njom funkcionišu. Šta ćeš? Tako je. Mučimo se. Gravitiramo. Da. Onda ovako. Dođe ovde po treći krug. Ti ne razumeš. Irena. Da li se vama sviđa Irena? Nema da mi se kaže da. Da. Da li je to realnost vaša? Vama se sviđa Irena. Da li je to vaša realnost ili ne?
To je subjektivni moj doživljaj Irene. Da li vaš subjektivni doživljaj Irene je realan? Nekad da, nekad ne. Vaša realnost je nestabilna. Izvinjavam se, Irene. Moment. Dajte da vidimo kako to da kad boli, on ne posumnja u bol. On nema ni razloga da sumnja. A sumnja u Irenu. Ne, sumnja u svoj doživljaj Irene. Njemu se sviđa Irena. Ti pitaš, da li ti se sviđa Irena? Da. A koji deo Irene ti se sviđa? Gornji. Ne bi rekao. Visok čovjek pa vidi od ozgo, da. Iskustvo majkom muku. I onda pitaš, slušaj, Rža, a ima li nešto u Ireni što baš tebi se ne sviđa? Kaže, pa znaš, uši nisu ti, na primjer. Dobro, znači, Irena mu se sviđa, ali uši mu se ne sviđaju, gornji deo asimetričan, to što visoko gleda. Isparila romantika. Isparila romantika. Što se tiče bola, on neće imati takvih analiza. Njegov unutrašnji stav realnosti koji se zove bol će biti vrlo čvrst, krasan i jasan. To se ne analizira. Boli, normalno. A koji deo boli? Svi delovi bole. Pa što? Pa zato što si krete, kratko i jasno. A što se tiče Irene, ta realnost onako nekako pliva. Zašto bi pliva? Irena je takva kakva je. Onda po toj logici ovaj čovjek bi trebao da ima apsolutno definisan emocionalni stav u odnosu na spoljni svijet. Zašto vaš stav nije definisan? Kad mi je sestra, moram da vodi računa šta ću kaži. Evo, opcija je jedna. Gledaj, na to je. Kako vi mislite, zašto ovaj čovjek ne doživljava realnost kao realnost? Možda ne može. Možda realnost nije takva. Možda njegov doživljaj realnosti daleko, što je pravilno, nije jednosmjeran proces, a mnogoslojan proces. I ako da, onda od čega zavisi simpatija prema Ireni? Njegova. Ajde da vidimo. Ko hoće da mi kaže nešto? To smo zalutali debelo. Krele. To smo zalutali debelo. Vidimo, ja koristim najbanalniju ljudsku logiku. Pokušavam da koristim, ajde kažem, kratke korake. Da bi vaša logika, normalna, zdrava, pratila kako se ređa, ali i pravac kako će se to okreće. To sad ćete vidjeti gdje ćemo otići. Ko može da kaže? Komentirajte. Imate što da kažete? Od svega i svačega. Od svega i svačega. I od gravitacije i od socijalne službe. Od ličnih parametara. I unutrašnjeg doživljaja, emotivnog stanja, prostora i svega. Da li vi mene sada vidite? Skoro. Da li to što vi vidite, vi nekako percipirate, doživljavate? Da li je to vaša realnost? Da. Naša, da. Da li sam ja takav, kakva je vaša realnost? Ne. Hvala Bogu da nisam! Super. Znači, narode, Pročitali smo. vi mene šarate i farbate i radite sa mnom šta hoćete u svojoj glavi. To je vaša realnost. Ali interesantno da mi sada ovdje imamo 20 različitih realnosti. Od čega zavisi ta realnost? Prvo, od subjektivne strukture, jel? Kakva je kuhinja tu? Drugo, od visine, jako banalno, od visine doživljaja, pozicije, ugla, znači prostorskih, od geometrije, da? Kako? Percepcija. Pod percepcijom podrazumeva to unutrašnje stanje koje trenutno postoji. Nije to individualno, to je, hajde kažem, limitacija, ograničenje plus trenutno hormonalno stanje. Znaš, onda pozicije u prostoru, od čega još? Iskustvo. To se podrazumeva, to potpada pod unutrašnju percepciju. Također, iskustvo je forma
Koja utiče? Shaping, tvoj unutrašnji. Šta još? I od pozicije onog drugoga. Hm? I od pozicije onog drugoga. Da, to je interesantno. Od pozicije onog drugoga što se posmatra. I njegovog unutrašnjeg stanja i spoljašnjeg stanja. Dobro ste išli, ali opet ste ostali na objektu. Visina ruga. Na sekundarnim subjektima. Što je ovdje? Paritet. Koji su subjekti? Šta mi sada vidite? Dve neolice. Dva muškarca. Ne, potpuno se promenilo sve. I slika, i atmosfera, i sve. Ključno. Šta vi sada vidite? Ja, samo Rubena. Gledajte mene. Da li sam ja isti? Mislite, nemojte žuriti. Ustajem. Da li sam ja isti? Ne. Ma kako možete Da. biti isti? Ne. U ovoj slici, znači, tu su bile razlike. I sad je tu razlika, znači to je bilo nekoliko slika. Znači, kvalitet Rubena zavisi ne samo od njega. Ne. Vaše percipiranje Rubena ne zavisi samo od Rubena, nego i od Nikole, od njegove pozicije. To je samo slika. Šta sad od jedan puta, zašto sam ja sam isto sranje, što sam i bio. Šta je drugačije? Doživlje slike. Pravilno. Vaša percepcija je izanalizirala ne samo mene, nego plus ovoga koji se tako napravio. Ona to doživljava vaša realnost u kompoziciji, a nikad lično mene. Znači, da bi ja mogao da formiram vašu realnost, male tajne, da bi ja mogao da formiram vašu realnost, vaše mišljenje o sebi, ja treba da formiram znači sve izvore koje treba da uđu u vas za vašu konkretnu percepciju, da bi ona mogla da percipira, procesira i da napravi to što ja hoću. Nije to samo Ruben. Da li ovo ovde, da li ovako sedim, da li se valjam, da li on će doći, da li će da li je kvas, milion malih sitnica koje uopšte nisu bitne kad je u pitanju totalno neznanje samog sebe. Ali su krajnje bitne kad ti poznaješ proces. Znači, realno, da li je realnost realna, a realnost je uvek realna, ali isto tako uvek nerealna. Zato što se može konstantno modifikovati, ono se konstantno modifikuje. Znači, percepcija čoveka je ta koja definiše realnost. Na osnovu čega? Na osnovu svesnih ograničenja. Pazite, svesnih, razumnih ograničenja. To je jako prosto. Logika, razum to radi. Znači, dođete po 15. put. Uspešan poslovan čovek, ima 15 fabrika. Šta mi mislimo o njemu? Da li je on uspešan poslovan čovek? Dajte mi bilo koje svoje rešenje, mišljenje. Jeste kad ima 15 fabrika. I bez 15 je uspešan. Ali nije dovoljno uspešan zato što nema 20. Pa uvek će sad meni da nađe. Stop, odlično. Zašto ste vi, vrlo pravilno, percipirali u vašoj realnosti, znači etiketirali ovog čoveka kao uspešno zato što ima 15 fabrika? Interesantno, zato što za vas kategorija 15 fabrika to je neki plus kvalitet. Znači u vašoj realnosti ocena, neka vrednost određena, na kraju će se zove mišljenje, emocionalno stanje, je 15 fabrika. Za njega, ma kakav uspešan, sad ima samo 15 fabrika, ima 15 fabričkih problema plus 300 porodičnih sranja. Uspešan čovjek. U ovo vreme. Znači, ona će doživjeti, ma katastrof, vidi na što liči. Imao 300 kila.
bio čovek, a sad je strašno. A pored... Evo ti razlika u percipiranju istog čoveka, iste realnosti, gde niti jedno pravilo, niti jedno adekvatno njegovom unutrašnjem stanju realnosti, zato što on je naša realnost, niti njeno. Idemo drugačije. Uzmemo njega, stavimo pored njega BMW X6. I on, isti Možete takav, pored mene. znaš, evo vidiš, isti takav, ovako se nasloni na BMW X6 i pita, da li je ovo uspešan čovjek? Nego šta? BMW X6 košta mnogo manje nego 15 fabrika. Ali statusni simbol. Znači, taj statusni simbol, James Bond. X6, uopšte nikako nije vezan za njega, nego je vezan za vašu glavu. Da li se može reći da vaš doživljaj realnosti realno je u matriksu isprogramiran? Da. Sjeti. Šta još kod vas isprogramirano i ima još? To sam pitao, samo zanimljivo to. Sad, na primjer, da je to bio onaj Steve Jobs, kako se zove. Tako se zvao. Nema ga. I pre 2 godine da je neko pitao da li je on to i to, znači ne 15, nego ko zna koliko fabrika. To bi u određenom momentu bilo nebitno. Znači, parametri su drugačiji, znači mogu da se izvrnu sa mnogo strana. Kad dođe smrt, Ne pitam. realnost Da će pada. uspeti. Najbolji BMW je sanduk. Tamo piše X6. Ja imam primjer kako psi doživljavaju realnost. Kako? Izlazim iz garaže u 2 sata noći. Vidim 2 psa doživljava Ne realnost. vidim nikog. I boli me malo rana jer sam držao harmoniku crvenu. I ja onda napravim nekoliko ovih, kako se zove? Antiharmonijski film. Kad su iskočili, a tu prolaze, šetaju, vode drugi ljudi pse, kad su iskočili žbunja, možda sedelo sam i počeo da reže i da je onda spustio ruke. Nemam se reći. Ne važe, uznemirio sam ljude, znači niko tako ne radi. Oni su vidjeli ovo nešto. Uzbuđili su se psi. I onda obećao im da ću, mi kao komšije ne bi ispričali lepo. I kao komšije ne bi trebali da se zamerimo, ali da ću ja u frižideru vidjeti ako bilo šta ima. Bilo šta ima. I oni se smire, ja polako, rekao, evo, mislim, u redu je stvar. U ljudskom Hvala, svetu doviđenja potpuno i... isto. Jel vi idete ili ostajete? Ja sam išao, si meni pošao, znaš. Možda sam na to. Idemo dalje. Znači, realnost kao takva, to je apsolutno besmislena, nema nikakvog smisla. Nikakvog. Ne, čak nije morala. Socijalna kategorija, dogma, koja je uzeta i reći realnost slobodno može da se zameni reću nemamo pojma. U medicini obično ima mnogo takih reči, znaš. Kaže, mislim da imate giproenergos faktorus i tako dalje, nešto lupne, šta je to? Niko nema pojma šta je to. Medicina mnogo koristi takih reči, znaš, na primjer, pa to je autosugestija. I niko nije objasnio, je to dobro ili loše. Ako postoji neko sranje koje se zove neko sranje i tim sranjem ja mogu da regulišem nešto, pa to bi trebalo da bude the best. Ono tebi je više, ma treba to sugestija. Pa ali radi. Ne radi, ti ne znaš. Pa kako ne znam kad sam ja? Pa to je autoprevara. Znači mogu da se varam automatski. Ne možeš. Prevara je, to je, nije na tebi da varaš sam sebe. Zato ima adekvatne institucije koje se bavi tim. Normalno. Ili placebo efekt. Šta je to? Znaš, pa to je placebo efekt. Pa znači radi. Ne radi. Kako ne radi kad sam pojeo ovaj dugmat i otkud sam prestalo da boli? Pa to je placebo. Znači radi. Ne radi. Prevario si sam sebe, vidiš sad, ne može, ni ne boli. Ovako bi ga bolilo.
glavu čovjeka ubačene su standardi koji su apsolutno apsurdni, da bi skrenuli njega čovjeka sa nepravednog puta, sa puta svoje mogućnosti i moći. Ja sam to puno govorio, nikome ne treba pametan čovjek. Nikome. Svi traže kontrolisanu budalu. Kontrolisana budala nije opasna. Nekontrolisana budala je katastrofalno opasna. A, znači, mora da bude red. Ne treba nam da bude revolucionar, znaš. Svako na svojoj ulici da pravi revoluciju. I sad. Znači, realnost, to je potpuno veštačka kategorija koju plaća. Percepcija. Ali koliko je realna vaša percepcija? Što pa percepcija to je to što ja imam, ja drugog ni ne znam. Da li znači da je to realno? To realno da. To što ja doživljavam, kako doživljavam, to je jedini način na koji ja doživljavam. Da li to jedini način? Ili jedini tebi poznati? Da. Da. Ako da li se to može promeniti? To. I pitanje, ako se promeni, šta meni od toga? Faktički, ja imam dve opcije, slušaj pažljivo. Ja imam dve opcije. Da li ti se sviđa Irena? Da. A sad ne. A šta se promenilo? Percepciju su promenili. That's fun. Interesantno, da li je to moguće? Kako je mislite? Faktički imaš neke duplikatne sisteme doživljaja realnosti. Idemo istu stvar, neverovatno, sporijim seljačkim putem. Da znaš kakva je osoba naša Irena. Što je dobra. Znaš kako pomaže ona tebe. Ti nemaš, ona je dan pitala za tebe. Kaže, ovaj naš, ja muči se sa ovim, onim, nije bitno. Rekla, kakvu simpatiju ima prema tebi, naročito što si toliko lep, što si radan i tako dalje. Da, ja mislim da ti moraš da se združiš sa Irenom. I on kaže, o, super. A nemoj da mu kažeš da sam ja rekao, znaš. Ona hoće sama tebi da ispriča o lepoti tvoje duše. Da. Idemo. Slušaj. I on se, znači istu stvar se rečkim putem slavim, magarećim koracima idemo. Šta sam li čuo onaj dan? Sveći se što ti ispričao Irene. Zamisli, sutradan vidim Liljanu, onu Liljanu, znaš, koja meni ispriča da njena komšinica, rekao sam, idemo magarećim koracima, njena komšinica, koja poznaje Ireninu mamu, rekla da Irena koja ovo ono, i posle toga ona imala traumu, zamisli, ona od 5. do 8. godine svoje bila u psihijatriji. Zamisli, sa 16 godina čovječa, niko ne bi pokušao samoubistva. I onda užas, toliko je bila loša osoba da su morali da je bla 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 bla. I sada traži bukvalno kod koga da se uvali, radi sve, laže na sve strane samo da bi se uvalila kod nekoga ko zna šta ima na ovom, pazi si Irene, okej? Ja sam ti rekao, Lilijana je rekao, komšinice majke. Šta mislite, da li njena emocionalnost, njegova percepcija ostala ista? Znači moguće imati dve percepcije. I više. Da, sve zamisli. Može sve da odbaci, može da prihvati, može pola da odbaci. Onda objasnite meni, gde je, znači, pošto vidite, njegova percepcija daleko nije njegova percepcija ispada. Bi bila njegova percepcija, odble Irenova, svjesno. A ono ne. Moja seljačka priča, dve priče o Ireni, su sasvim dovoljne da se formira Irena u njegovoj glavi. Da li je njegova realnost realna? I ako da, onda od koga ona zavisi? Da li zavisi od njega? Od više, od okolnosti. Od spoljne sredine. Spoljne sredine.
ali i od njega samog. Kako I će onda prihvatiti? Šta od njega zavisi? Kako ćete da čuje? Jao, this fun. On će čuti onako kako ja budem rekao. Hoću da kažem drugačije. Ma ga reći koraci, kozji koraci. Čoveče, čuo sam da se družiš sa Irenom. Si lud čovek! Sluš kako je, si normalan čovek. Sa Irenom da se družiš. Svi muževi su pobegli. Čak i onaj koji se nije oženio već je pobegao. A ti se družiš sa Irenom. Stvarno, ti si čudo prirode čovek. Nisam mislio da si čudo. I to je to. Si još prostije varijante. Od njega zavisi njegovo mišljenje. Od kad mišljenje čoveka zavisilo od samog čoveka? Kad bi bilo tako, ljudi bi imali jedno mišljenje, gajili bi, pazili bi, zvali ga Đole. Oni stalno menjaju. I to menjaju ne znajući u šta da menja, na kraju totalno se zbune, znaš. Totalno se zbune, sad ne znam koje mišljenje da koristim, imam toliko. Da. Samo da pitam za terminologiju, znači percepcija je isto što i mišljenje ili je neka razlika? Ne. Ovo je percepcija. Kako ste vi doživjeli to? Mislim, šta je bilo? Senzacija, Znači ja da percepcija. mislim o tome, to je mišljenje. Šta, da, kako ćete vi da pomislite, koju glupost ćete da izmislite povodom moje gluposti? Znači percepcija više ima sa telom Elemenat kao first flash. percepcija, a svest je... Percepcija kako to je ćeš first flash u kompletu, ovako, to je percepcija. Kad ovo tek kreće da žvače, tek onda nastaje mišljenje. Mišljenje je spojeno. Da li ti mene voliš? Kaže, ja tebe percipiram. A kad ćeš da zavoliš? To ide ovako. To ide posle percepcije. Prvo da percipiram, onda da razmislim. A ako zaslužiš, što treba da služim, ako si me percipirao sa svih strana, razmislio kako god hteo, šta od mene više zavisi? A ne, onda ću da zavolim, ali ne daj Bože ako zavolim. Ima da me percipiraš onako kako hoću. Pa ljubav, ljudi moji, šta je ti je? Pa ljubav nije slobodna emocija, znaš. Ja ako volim, ja hoću da volim onako kako hoću da volim. Niste znali, da? Istina. Da ljubav je vrlo egocentrična emocija. U onom konceptu koji da, čovečanstvo razumom doživljava. To daleko nije element slobode, obrnuto, to je element ropstva. Sladunjav, ali ropstvo. A tražim da nas vole na naš način. Pa normalno. Svako ko voli nekoga više bi hteo da bude voljen. Tako je. I tu vi ne miriše ništa, da? Nikakvog egocentrizma nema. Ima. Ja te obožavam, ali rađe da ti mene obožavaš. Nešto smrdi u duševi danas. Da, dobro. Nema veze sa emocijom. To ima veze sa percepcijom te emocije. Tu nema mišljenja. To je element prihvatanja toga. To je već ustanovljeno. Ti drugačije ne možeš. Ako se promene parametri, ko što sam ja sada menjao, onda percepcija počinje isto. Irena koju sam odslikao to nisu dve iste Irene, to su potpuno različite Irene. Oblik je isti vizualni, a content, sadržaj, sam ja napunio. Ste ukapirali? Znači ti mene vidiš, ja nisam realnost, ja sam sastavni deo te realnosti, šerpa. A čime će se ta šerpa napuniti, zavisi od njega, od Lilijana mnogo zavisi, a sad i od Željana. I od brzog. Da, brzi puni kako hoće. To se zove realnost. Znači, realnost ne da je realna, to je najnerealnije što postoji. Zato što mogućnosti su neverovatne, a ograničenje u primanju tih mogućnosti si ti. Gde ste nas odveli? Tvoja percepcija, to je najuži, najhendikepirani deo. Obratite pažnju. Idemo drugi primjer.
kulturno, znači neko je dobio 10.000 na lutriji. Sreću. Dinara. A? Ja je valuta bio. Eura! Ajde, idemo na široko. Sitno je to. 10.000 eura. I onda pitaš njega, čoveče, kako ti takav sreća? Sam misli ono, idem nikoga ne dira, kulturno, i odjedan puta kaže, onako bacam oči, on prolazi čovjek lupetam, sa crvenim čarapama. Ju, kako su, kažem, ja što interesantne čarape, ne znam zašto su mi privukle pažnje te čarape. I ja idem sa tim čarapama, znaš, gledajući odjedan puta, op, stanem ispred, kaže, kiosk ili već kako se to sradi zove. Kiosk, znaš, i onda ona žena pogleda, kaže, ju, pa mi se znamo, ja pogledam, ja nju ne znam, onda kaže, ličite na Ded Petra, otkud ja znam. I kaže, znate da je danas vaš dan. Kaže, koji mu dan? Pa vi treba da kupite, otkud ja znam, šta? Tu glupost da kupite, dobijate. Kaže, koliko košta? 10 dinara, nije bitno, 100 dinara, a ja taman 100 dinara imam u džepu, znaš, i ja vadim, kupim i to je to. Da li bi se to zvalo slučajnost? Ceo taj redosled gluposti što sam rekao. Kako bismo to nazvali? Ljudi to zovu sreća, slučajnost, lanac događaja. E sada, da li crvene čarape su bitne, koje su skrenule ovog čoveka? Sve je bitno. Pravilno. Sve je utjecaj. Znate šta je taj čovjek izgubio? Mislim, on je dobio 10.000 ne dinara. Znate šta je izgubio? Milion. To nije Zato otišlo na što- drugu traku. Nije, ne. Da. Zato što realno, u tom momentu, pogledajte njegovu ljudsku percepciju. Sve je isto, samo crvene čarape su znak. Zato što plave čarape nije mogao da primeti. Tu je 10.000, ovdje 100. I on je otišao za crvenim čarapama. Kako vi mislite, zašto taj čovjek otišao? Zašto njegova percepcija percipirala realnost da je 10.000, a ne 100 plavi čarape, koji bi odvela, na primjer, negdje? Ne znam kakav redosled bi bio. Zato što je u stanu... Takih čarapa ima jako mnogo na oko. Kako mislite, zašto to? Pa u U njegovom stanu slučaju. je crveno kao crvena radost. Stvarno je radost. Deda nosio crvene čarape, on se ne sjeća toga. Mama ima u svesti već, Mama neko je ima zašetano crvene. dobro. Nosi, Povećano. to je mnogo više u skladu sa onim što on, Jako mu treba 10.000, treba da renovira stan, toliko fali. da on već misli o 10.000 dana. Nije bitno i da 1000, hoću reći x Sada. parametra koji a priori, up front, pogledajte što je interesantno, definišu moguću njegovu sopstvenu percepciju ka mogućoj realnosti. Njegov sistem već je profilisan. Znači, u celokupnoj realnosti on će registrovati to što mu najbliže. Najinteresantnije, on to zove slučajnost, ali to upravo nije slučajnost. To je jedna jedina moguća opcija za njega. Razumiješ? I u tom momentu kad je to on kreće, za njega je to sreća. Ne, to je samo najoptimalnija realnost u tom momentu za njegove limitacije. Ne mogućnosti, limitacije. Da, čovjek je dobio 10.000 eura, on je srećan. Super. Sa druge strane, on nije izgubio, ali postoji mogućnost. I 100.000, i 200, i broda, i ovoga, i ovoga, i ovoga. Takvih mogućnosti i realnosti. Konstantno, trilijardu. Znači, kad vama neko kaže da su bliski, tu dobije šansu, jedan puta, dva puta šansu. Šanse su konstantne. Ti si taj ko nisi definisan za tu šansu. Ti si taj koji ograničavaš sam sebe na crvene čarape. Zato što tvoja glava do plavih čarapa nije još uvek stigla. Znači, pitanje sa vaše strane bi bilo da ste vi danas tu, vi biste mene pitali. A kako da proširimo svoja sopstvena ograničenja? I odgovor bi sa vaše strane bio kakav? Da učimo za milionere. Da idemo na kurs. Ima takvih kurseva, da, niko ništa ne dobija. Sljedeća tema.
Šta mislite, kažete, da izanalizirajte, šta treba da se menja kod čoveka? Percepcije. Kako? Jačanje čula. Ajde, dok oni menjaju percepciju da mi je objasnim. Širenje Dok, Instrument koji percepira, možda njega nekako promeni. Pa nekako, mada reći mora da se počne, na primjer sa tim da neću da reagujem onako kako uobičajeno reagujem, što je u pitanju reakcije. Prvo ja moram znati kako ja reagiram uobičajeno. Parametar. Da bi mogla da Poznati Ne bi bilo loše da se upoznate sama sa sobom. Ne, nemoj, šta ima tamo? Daj. Ne bi bilo loše da prvo da znate, a kako vi uopšte reagujete. Mislim, koje su limitacije ili uglovi, što da kažem, u vašoj percepciji koji su takvi kakvi jesu. Vaša first flash, ne pričamo o emocionalnoj reakciji. Prihvatanje nečega, to ne mora da bude emocionalno. To automatski ide. Hvala. Moramo da znamo. Razumevanje sebe. Znači da emocionalno ide posle toga automatski. Ali to ide sa nenormalnom brzinom. Kad bi to imalo pauze, tu je. Kad bi to imalo pauze, ti bi već mogao da modifikuješ nešto. A to ide ovako, i ti si emocionalno tamo. Da li je uopće razumijevanje to što mi sad možemo? Mi možemo samo pratiti šta mi radimo. Pravilno, fenomenalno je rekla, ni to ne možemo. Ako, to je najviše... Bilo bi lepo da bi, kad bi mi mogli da pratimo šta se događa. Mi bismo mogli da, ja kažem, usporavamo proces, ubrzavamo, stopiramo. Znaš, čovek dođe, kaže, Ruben, vi ste, dobro, ja to nekad svaki dan, ali ponekad ljudi se tako izražavaju, što ne valja u svakom slučaju, ali niko se nije. Vi ste, ja se izvinjavam se, ali baš danas je bilo, vi ste Bog, sad, to je forma izražaja, tako čovjek doživljava. Vi ste Bog. I šta mislite, šta se kod mene u tom momentu može da se dogodi? Ja namjerno uzimam neku ekstremnu u zamisli tebi dođe neko i iskreno. Sa svim iskrama koje ima, on je ponio. Vi ste Bog. Kako ćeš ti doživjeti? Evo, došla tvoja realnost. Znaš, i hop, i šta će se dogoditi u tebi? Postidit će. Ovi bogovi su toliko stidljivi u posljednje vreme, ne možeš predstaviti. Ja sam stidljiv bog. Da. Odbacit ćete. Tražit ću podajnu. Zato što utiče na ego. Bilo da vam je rekao nešto loše ili nešto dobro. Odlično, dajte da vidimo šta znači odbaciti. Kako se odvija taj proces odbacivanja. Šta treba da uradi? Ma nositi. Ne, da ne primite to, aha, okej, ja sam Bog, ovaj mi je rekao ja sam govno, znaš, samo trpam i od toga stvaram percepciju sad. Sad, ajde kažem, šta treba u meni šta da se desi, da, kao što ste rekli, odbaciti. Kako te reći da ne budu crvene čarape? Što su crvene čarape? Da je odstup. Pa šta je tom čovjeku? To stane Pogledati mi njega. vidim. Zašto je on takav? Zašto on to meni rekao? Šta ga je njegovo stanje? Zato što dete njegovo konačno progovorilo, naprimjer. Znači, za majku, naprimjer. Što je jasno. To što on vidi u tebe Boga, mislim, to što on druge reči ne zna. Znaš, neće to vređati da kaže, Ruben, ti si doktor. Za njega je kategorija Bog. Za njega. Ali kako ti da pričaš? Ali nije u vašoj kategoriji. U vašoj Znaš da ima A vi znate crvenih kako to bogova i plavih bogova i svakako. Jasno, ja hoću vi da, evo mi sada uradimo upravo to. Vama su rekli i vi treba da se pozicionirate, jer samo smo napravili break, da vidimo kako ćete to da primiti. Kakva vaša reakcija treba da bude? Tako da znamo da neko može da stoji i da kaže ti si govor. Pa neutralno. Isto tako. Neutralno. To bi bilo idealno, kako? Čim prepoznamo da kreće neko emotivno stanje, a Znamo mi zašto je god, to rečeno. znači to čim prepoznamo da idemo u neutralu, kad mi to mogu tako idealno.
Znam da nisam... Opet će se emotivno reagovati onako kako imaš već formiranu predstavu u odnosu na Ne Bog. zna ili sa nekom namerom. Ako je neko religiozan, za njega znači Bog ne znam to što je definisano pod tim pojmom. Ako neko nije, onda to može da shvati i kao da je. Ja znam da nisam, a on me nešto folio. A znate šta drugo, razumijete čovjeka zašto je to rekao? Znate zašto je to rekao, a sad kako razumijete čovjeka? Tako. Ma izvediš hemijsku i daš auto. Božanski. Da, sljedeći put kažeš hvala meni. Hvala meni. Hvala meni. A možda jednostavno biti svestan da to nema veze sa tobom, nego sa njim. Jednostavno kažeš da je grešnik. Obratite pažnju, ljudi moji, dajte ovako. Sad ću ja vama reći nešto na marsovskom ili Jermenskom. Da, na jermenskom. Onako isto ko marsovski. Ne, da, isto ko marsovski. Marsovski lakše. Na primjer, ja kažem na jermenskom. Duas vaces. Kako biste to želi? Duas vaces. Cvanc. Zvuk pa zvuk. Interesantno, vaša percepcija nema parametra za prihvatanje toga. A šta znači nema parametre za prihvatanje? Ona ne zna kako to da prihvati, kako formira tog realnost. Prihvata tako kako prihvata, zar to nije dovoljno? Ona ne prihvata nikako. To ne prihvata. A ne razume. Ne razumeti Ti ideš napolju negde i duva vetar. Da li ti prihvataš vetar? Ali zašto ne razumeti znači ne prihvatati? To nema veze. Ne razumeš. Ja nisam rekao ne prihvata. Ti ideš, vidiš pravilno rekao, sama reč prihvatanje automatski nije pravilo i pravilno interpretirana već u percepciji. Ne prihvatati znači otuđivati se, apsolutno ne. Ti uđeš u kadu, idiotizam pričam, ne, normalno, da li si ti prihvatila tu vodu? Zvuči idiotizam. Šetaš vetar, da li ti prihvataš vetar? Prijatno, neprijatno, to je to. U vodi kako je, super. Da li ti prihvataš? Nema da prihvatam, voda je super, to je to. Ako je malo hladnije, neprijatno mi je. Ja ne prihvatam vodu u kadi, to je idiotizam. Ali druge reči nema. Mi čim pređemo na vetar koje se zove jermenski jezik, nema druge reči. Ne možemo da analiziramo... Acknowledge, možemo. Znači, duas vaces, vi nikako ne percipirate to. Nemate čime. To nema nikakve vrednosti. Realno ja sam rekao da ste vi Bog. Ja sam rekao istu stvar. Smisao je potpuno isti, ali u jednom slučaju problem u tome što vaša percepcija, ili šta god da je, ona već ima definicije Boga i ja spojila to zajedno, neko je rekao i ti si u trubi. A kad istu stvar kažem na nekom drugom jeziku, smisao je isti. Tvoja pozicija je neutralna. I duas vaces. Pa to je to. Rubene, vi ste Bog. Pa to je to. Nije vode. Samo Bog. I to nas Čovjek će se zaglaviti. Realno će se zaglaviti. Realno će se zaglaviti. Šta da kažem? Samo Bog je. Zato što je njegova percepcija. Poslušaj čovjek zabavno. Ti si rekao samo glupost, samo Bog koči njegova percepcija totalno. Ne može. Nema više puta. Tamo za granice toga ne može da pređe. Evo su ti ograničenje. Faktički isto toliko ograničen ti. Kad ti kažeš ti si Bog, realno odmah pada tamo gde treba. Znači treba ne отождествляться. To je tolika ruska reč. Отождествляться.
Odvajaš. Ne, obrnuto, atavzisljaca, kad ja, da, da, Ne znam ruski. da, otprilike to. Identifikuješ, poistovetiš. Identifikovati se sa tim, ali vaša percepcija momentalno krene to da prihvata kao realnost. To je automatski proces. Ti si kreten, tebi je neprijatno, ti se osjećaš kao kreten. Kako onda napraviti buffer ispred te automatike? Pravilno. Možda je vreme u pitanju, zato što proces ide strašno brzo. On je automatizovan, socijalna sredina je postavila to. To nisi ti koji definišu svoju realnost. Ona se autodefiniše na osnovu već ustanovljenih razumnih parametara. Usporavanje procesa između dobijanja signala, percipiranje, onda razmišljanje, onda emocionalnog tog. Dobro, proces razmišljanja on žvaća se dugo, emocionalno reakcije. I posle emocionalne reakcije tek dolazi... Mi bi trebali analizu ili besmislen rad mozga. Obrnuto. To je to mesto gde treba da budeš idiot. Što znači, radiš ono što do sad nisi radio. Nestandardno. Ako budeš bio pametan ko što si bio, razlike između tebe nema. Taj isti voz voziš svaki dan. Tu je problem, znači idiot. Vi ste Bog. Ako ćeš ti meni reći, ženo, objasniti, zašto ste vi odlučili da me uporedite sa Bogom? Mene interesuje. Jer gledaj. I onda šta će reći? Pričaj. Uradili ste nešto što niko drugi nije mogao. A da li pre mene Bog radio nešto tako i bilo je slično? Ja verujem da jeste. Da li ste imali iskustva sa Bogom pre toga? Ne, ali A zašto ste mi rekli Bog? Zašto ste uporedili sa Bogom? A ne sa Bogom, sa doktorom, sa učiteljem, sa tatom, sa Deda Mrazom na kraju? Jeste vi vidjeli kako on to radi? A ne. A otkud vama da samo Bog to može? To verujem. Aha. Znači, vaše upoređivanje mene sa Bogom se bazira na vašoj današnjoj veri. Znači, sutra ako se promeni vera, ja gubim titulu. Tako je. Ne, vidim svoj drugi Bog. Svaka vera ima svog Boga. Znači, obrati pažnju. Ne prihvatam ružno zvoče, nego to analiza korak po korak, bukvalno magareći koraci. Ovako, omogućavaju meni formiranje nove realnosti, koje je na kraju krajeva mnogo interesantnije nego njen naziv da sam ja Bog. Na kraju smo došli do nečega. I to formira moju realnost. To znači sljedeći put, sljedeći put kad bi bude opet neko rekao da sam ja Bog, ja neću automatski reagovati kao kreten, nego imam ovo iskustvo zato što sam sporije išao. Ovo su bile crvene čarape. Ja sam samo usporio proces. Možda posle toga izađe čovjek je kreten, ja mu kažem da je on Bog, on kaže ne, ja nisam. On si budala za nju, super. Ali mi se za crvene čarape, možda one postoje, doći će ona, kaže, vi znate kako? Ja sam čuo da ste vi đavo. Druga istorija Rubena. I onda pitaš, a to je uvreda ili kompliment? Kako ja treba to da doživim? Kompliment. A šta je lepo u đavo? Radi nešto ne. Malo je bogatije. Nikad se ne zna s njim. Hoću reći, svaka glupost, ako se uspori proces percipiranja, tamo ima toliko interesantnih preokrata. Nemojte u pametnim stvarima tražiti. U pametnim stvarima nema neočekivanih pomeranja. Pametne se stvari su socijalno prihvaćene, ustanovljene. Ona je lepa, ovaj je pametan, ovaj dobio diplomu, ovaj se oženio, ova se, razvela, sve je super. To je standardno. Varijanta.
ova dobila diplomu pa se razvela, mnogo interesantno. Ima šta da se kopa. Tu je đavo imao posao. Tu je džaba ima pod opciju. Znači, drugari, sljedeći put, kad budete imali sreću, koju ćete vi kroz vašu realnost doživljavati kao sreću, stopirajte. Niste li izgubili vi ovog momenta sreću, niste li propustili, koja je bila 10 puta veća? Mi ćemo za plavim čarom. Ne znači da ti treba da ideš, da vataš ono što će ti sudbina da da. Sudbina ti da mnogo više. Sudbina samo da i gleda, kao kokoška, šta ćeš da ide? Znaš, i ti ideš. Da, nisi gladan. Po toj logici svaka kokoška treba da se smatra da je srećna. Danas je šta oni rade? Da. Isključala, na primjer, kaže, 500 zrna sam isključila, kako sreću si imala. Zamisli, jedna bila pored drugi. Od toga ne prestaje da bude kokoška. Ali više nije gladna. Pa da, ona postaje negladna kokoška. Upravo to što sudbina i traži. Negladna kokoška. Da se zadovoljimo sa sićom. Ne. Da mi je prezakon. Obrnuto. Nemojte se zadovoljavati sa sićem. Zato što upravo u vašoj realnosti to što imate, možda je to sić. Ja samo to kažem. Zato što realnost percepcija je toliko limitirana, da preko vaših limitacija ne može. I vi treba tu da urgirate. Dobroši, pa rekao sam. Stopira. Ili đavo. Na svetu ne postoji loše, dobro, pravilno, nepravilno. Na svetu postoje mogućnosti koje ćeš ti sam da spajaš ili za tebe će se spajati. Kako ćeš ti tretirati? Kao nesreću i kao sreću. To je tvoja sopstvena percepcija. Ja sam već govorio primjer. Opet sreća, crvene čarape, čovjek je dobio Mercedes, napio se, sleteo dole, nema Mercedesa, nema čovjeka. Vjerujte mi, za nekog komšiju to je velika sreća. A nije se ni trudio čovjek. Da li je za njega, za tog čovjeka sreća? Do momenta dok nije sletao, bilo da. Pa, evo ti kakva ti je sreća, takav ti je i posljednji trošak. Sad, crvene čarape ne vodi uvijek, zato što doživljaj sreće i nesreće, to je opet udobno, nije udobno, prijatno, neprijatno, znaš. Svako hoće da dobije. Retko hoće da mu se oduzme. Ko hoće da mu se oduzme? Ne, u socijalnoj sredini niko. A znate, ponekad jako lepo da se oduzme. Zato što taj koji je oduzeo, on ni ne zna šta je oduzeo. On sve to kalkuliše u novcu, u papirima. Uz papir ide mnogo. Papir nije prazan. Uz njega ide mnogo, i emocije, i nesreće, i prokletstva, i ovoga, i onoga. Ako možete novcem da kaširate. Da keširate tim porezom. Najprostije novce. On neće biti glupo srećan, a ti ćeš biti relaksiran. Lako sam se rešio. Znaš. I kad muž odnosno od neke druge, možda je to sreća. Možda i nije, a možda i da. Znači, budite pametni, nemojte kroz svoju realnost, percepciju da definišite, kaže, čups. Ko zna kako će biti. A to ne znači da pauzirate. Menjajte sebe. Ako ne budete menjali sebe, emocije će vas ubiti normalno, razmišljanje će vas ubiti, vi ćete biti ista ko što je bila jučer. U čemu smisao takvih promjena? Vaša realnost neće se menjati. Znači, hoćeš da budeš srećna, šta god se podrazumijeva, moraš da se menjaš. Dok se nisi promenjala, plave čarape nisu za tvoje oči. A posle plavih ima zelene, posle zelenih ima naranđaste. A tamo i gole su pošle. Posle. Pitanje ima. Ja bih se vratio na ono kad ste rekli, te tri trenuci kad kaže ti si Bog, to što se odmah desi, crvene čarape, odmah. Taj deo što treba da usporimo. Onda ste rekli, nisam siguran da sam dobro razumeo, da sledeći put kad se to desi, znaću pa ću drugačije da reagujem.
Jel' tako? Drugačije. Ali takvih stvari ima milion. Znači, neće biti ta situacija. I onda stalno se uči za svaku situaciju. Pa u tome i lepota, ljudi moji. Možeš ti da budeš kokoška koji? Kljuce. A možeš da budeš i kokoška koji ne kljuca, a gleda kako drugi kokoške kljucaju. I da uporedi. Ovo smatra sebe za srećnu kokošku koja kljuca 10 zrna na dan. Ova kokoška koja kljuca 20 ni ne primeti to. Ova kokoška koja uopšte nema da jede, apsolutno ne fair. Kako to tako razlika? Znači, nije do količine zrnca. Ova kokoška matematičar, ova kokoška filozof, a kokoška političar, koja ništa ne reaguje, na ništa. Naprimjer. I to ti je nova shvatanje, to nije percepcija. To je rušenje tvoje sopstvene percepcije. To je proširivanje, dodavanje nečeg To je proširivanje samog sebe. Ne ograničavanje, nego proširivanje. Da li ti imaš mišljenje? Da, koje? Ono koje je adekvatno u ovom trenutku. Kako pa ti? Znači nisi gotov pripremljen. Pripremljen za šta? A šta ako? I slušajte, ljudski idiotizam. A šta ako? Kaže, a šta ako ne? Ma ne, ti moraš da se pripremiš za najgore. Pa da. koje možda neće ni da Možda dođe. upravo time i prizivaš te crvene čarape. Ograničavanjem sebe za takozvano najgore, realno ti i detektuješ. Najgore ćeš i da vidiš, zato što samo to i tražiš. Ti ćeš vidjeti ono čega se plašiš. Zato što ti si već naštelovan na to. Znaš. A ti, svi kažu, pa ti treba da misliš najbolje. A šta ako uvek pobeđuje? Jel mogu ja da uzmem? Još pitanja? Drugari, ste se zamislili? Ja sam samo htjela sve ukupno da kažem, ljudi moji, realnost je potpuno laž. U dobrom smislu. Zato što u laži ima kreativnost. Nema realnosti. Ograničenje u vama. Samo u vama. Proširit ćete. Imat ćete više mogućnosti. Šta ćete s tim? Vidi sam. Da li ćeš kreirati sreću, nesreću? To ti vidi sam. Šta je ovo? Mislim, zašto nesreću? Niko neće. Zašto je interesantno? Pa to se i pamti najviše. I ti nikad ne znaš ta takozvana nesreću, šta će se okrenuti. Na kraju krajeva ispalo da je to velika sreća. Znaš kako, ja sam, ljudi moji, bio slučaj, bio sam mlad i glup, 10-ta, pazi, idiot, mlad, Beograd. Imao sam svoju ordinaciju, tek sam krenuo, ali sam već bio popularan, mnogo ljudi na 7. spratu. I onda ko budala kupim auto, a ne znam ni da vozim. I tu i kupim auto, Audi Coupe, jedan jedini. Normalno, posle 2 nedelje ga udarim. Jedan jedini auto je bio, udarim. Sa nekim drugom idem za Austriju. Onda sam imao još ruski pasoš ovih saža, to je bila cela ceremonija. U svakom slučaju takvog automobila nije bilo. I on se ponudio, mi smo išli za Austriju, da dovezemo taj auto, delove. 2 dana nas nije bilo. A ja sam radio na 7. spratu u Beogradu. I znači iznad lifta, znate ovako hodnik, iznad lifta bila mreža, neobično, tvrde mreže što postoje sa rupama. I mi kad smo se mi vratili, čovječe, ja vidim da mreža probijena. Na liftu kažem, čovječe, pa nije valjda da neki idiot pao. Hi, ha, popnemo se gore na 7. sprat, dođe komšija, komšinica kaže, znate da je neko pao sa vašeg sprata ovdje. Kako pao? Ne, neko je došao da ga pao. Ko je pao? Muž od komšinice pored. Ne, nije on, nego neki čovjek je došao. Ne znam šta mu je. Kome sam pomogao pre par mjeseci. Odjedan puta gruno, a kod mene se nikad nije dolazilo tako, to bi bilo 100 ljudi. Došao, zvonio na vrata, nisu otvorili i on se bacio. Nemaš auto? Ne, on se bacio u sa 7. sprata. Probija tu mrežu čovek
padamo na mog komšiju pored, koji čeka lift. Ovaj debil ustane, ode. Ovaj komšija je povredio rame i tako dalje, ali svejedno, pazi, odmah policija, levo, desno, šta moglo da bude. I znate šta me spasilo, realno? Pečat da nisam bio u državi zato što sam išao po autodelove. Taj auto koji sam ja udario, realno bio alibi, ja ne znam o čemu se radi. Inače, pazi, mlad, stranac, radim ono što radim, čudne stvari, neko se baca. Kako hoćeš možda okreneš? Kako hoćeš? Može da okreneš. Da sam ja namerno uradio, nešto izmanipulisao i tako dalje. Taj auto koji sam udario, spasio me. Drugi slučaj sa tom nesrećom. Novi Beograd, sa Natašom, Sergej bio u Ligi, idemo u Pančevo u goste. Da, 90-a. Sergej je imao 4 godine. I onda seli smo u auto, a moj auto sam kupio, ovaj sam udario, kupio nove. Idiot. Nije imao tablicu. A zato što sam ja takav kakav ja sam 8 mjeseci ulazio bez tablice. Pa, šta ćeš? 24 boda. Bio sam mladi idiot, nisam ni vozački imao, 8 mjeseci. U svakom slučaju, za 8 mjeseci nijedan policajac me nije zaustavio. Ne znam. Taj dan izlazimo Novi Beograd, neki blok X, preko Brankovog mosta, jel prelazi to? Mi smo došli nekako da skrenemo na Brankov most, tamo je policajac stoji policajac, evo ko digne svoje ono što treba da digne. Šta da stavim? Niti vozačke imam, niti ovaj, stranac. Ja mu ovako mašam rukom. Ovaj krene da misli. A mogli ste ruku? Da, ja mu ovako Mogli ste krene. ruku noći. Čovek krene da misli. Šta sad? Dok on misli, ja kapiram. Kažem, Nataša, vraćamo se nazad. Mi nazad, kažem, žena. Mi ćemo sada preći Brankov most. I konju je jasno da prelazimo Brankov most. Tamo će ovo će zvati, kaže, zaustavljaj, ovaj, nešto maše rukama. Bez tablica, momental, kažem, truba. Ićemo za pola sata. Ne, tamo nabega, bar kasne, nije važno. Ne i gotovo. Ja okrenem, ponovo se vraćam kući. Nataša, normalno, ljuta, dete nervozno. Ne idem ja gore, ja ću ovdje sačekati, dete je nervozno. Nije bitno, Nataša dobre. Igra se sa detom i smo stanovali u iznajmljenom stanu. Ja sam ljud, okrenem se gore, vidim moja žena kulturno ostavila šerpu sa supom, znate istoriju, sa supom, gde je izgorelo, vode više nema, sve je isparilo, ova rezanci su već crni, a iznad toga normalno ovi elementi drveni. Hvala Bogu postoje policajci na ovom svetu. Da nema tog jednog policajca, ja se ne bi vratio, izgorilo je da li zgrada ili stan. Idete. Žao mi, ali moram da... Ajde, doviđenja. Hvala. Ćao. Ajde reci. Kako te što ćeš tretirati? Sreća, nesreća. To ne smiješ da tretiraš. Stvari se događaju onako kako ti ne znaš niti odlučuješ. Ti samo budi barem malo pažljivije. Da ne percipiraš kroz svoj idiotizam šta je dobro za tebe, šta valja, šta ne valja. Dozvoli realnost da se formira onakva kakva može da formira u svojoj glavi. Ti samo glavu proširi. Da? Znate za moj problem sa kolima, pričali smo? Da. Ono kad su mi sad pre neki dan retrovizor. Da. Policajac me zaustavio 2 minuta pre toga. Da li to znači da me nije zaustavio, da bi možda još gore nešto bilo? Vrlo je moguće. Pravilno razmišljaš sad. Znaj, nikad se ne zna zašto je to dobro. Vrlo je moguće da nije tebe zaustavio policajac, bilo bi nešto žešće. Da. Obično to tako ide. Ali ljudi znaš, da. Nikad se ne zna zašto je to dobro. Šta god se desi, hvala Bogu, odlično je. Ne znači da moraš da primaš sve apsolutno. Moraš da kreiraš. Ali ponekad policajci stvarno spašavaju živote. Eto, od onog momenta ja sam zahvalan policiju u svakom slučaju. Jel ima još pitanja, drugari? Ima jedno pitanje. Pokušat ću da preformulišem. Da li postoji mogućnost ili kako da
stavimo razliku između predosjećaja i percepcije. Naprimjer, baš konkretno kod straha. Čovjek ima strah od letenja, dobije neki signal, možda ne treba da uđe u taj avion, ali sad se tu mešaju zbog razmišljanja, zbog žvakanja. To je samo moja misao, možda stvarno treba da uđem i taj avion se sruši. Ili on kaže, ok, neću da uđem, i taj avion se možda i ne sruši ili se sruši, ali on ipak nije ušao taj avion. Kako da znamo, to su sigurno sitni signali. Razumeš u čemu je stvar? Vi ste u pravu, ali vi ste uzeli sada toliko veliku stvar. Realno u tom avionu ima x količina ljudi. Znači, na tom nivou, takozvanih sudbinskih, kad kažem sudbinskih, ne pričam o konkretnom čoveku, o jednom čoveku, nego malo većim događajima, da? Masovnim događajima. U avionu se nalazi, na primjer, 200 i nešto ljudi. Iako od jednog, moram kako da kažem, tako radi procesi. Ako eliminisanje jednog, drugog, nije važno koga, krajnje važno za generalne pokrete, that's it. Uopšte nije bitno da li ćeš učiti ili on. Razumete? Onda ne uči. Hoću reći, da, postoje slučajevi, sigurno postoje slučajevi kad izuzeci, kad, na primjer, ovaj ne bi trebao da bude u tom avionu. Događa se veći proces. On nama treba. On ne bi trebao da bude avion. Doći će crvene čarape za njega i oni će skrenuti. Na primjer, taksi će zakasniti. Razumeš? Biće sudar usput. Žena će da napravi histeriju. Tašta odjednom će pasti u bolnicu. Milion stvari. Primer, ne znam da li neko zna Rulov, onog mog druga iz Holandije, Šela. Taj čovek, on puši ko voz. Konstantno. On i žena, to je strašno. I oni sada, pričamo 80-te, oni lete za New York od brata, zato što tamo se skuplja cela porodica, musi, i oni tamo imaju svoje musojadu. I sad ovi misle da li da, da li ne, kupili karte, bla bla bla, i sad treba da lete. U poslednjem trenutku oni otkažu, pazi, cela porodica se skuplja, njih ima otkuljeno 40 komada sad. Oni otkažu, znaš zašto? Zato što hladno u New Yorku stalno treba da izlaze napolje da puše. A hladno je. I oni otkažu, ne odu. Taj avion pao. Ajde, recite mi da pušenje ne spašava. Razlog zašto nisu otišli, apsolutno idiotski. Ali ljudi su, sad, da li je to intuicija ili ne, ti ne možeš to da kažeš. To nije intuicija. To je bilo neželja. Vidiš, znači, ne. U ovom momentu se ne umire. Ajde tako da kažem. Kako će percepcije to primati, pa racionalizacija, racionalizovati, irelevantno. Ali cigara je bila ta koja je. Pazi, letim, takvih slučajeva, ljudi moji, i kod vas i kod mene, koliko hoćeš, čak njih toliko da ti ni ne obraćaš pažnju. U momentu prolaziš, čoveče, šta ti je, mleko, super, evo. Došao si, otišao si po šrafciger, uzeo si mleko, pa si otišao, što sam si išao dole? Šta sam hteo? A šrafciger, a zašto sam uzeo mleko? Bez veze. Bez veze, to su ti procesi, to su crvene čarape, tako funkcioniše. Sad slušaj, Slovenija. Leteo sam u Sloveniju x puta za ovih poslednjih 20 godina. Avion onda u 10 i nešto poleće, u 11:05 sleće u Beograd. Po 15.000 put, iz istog hotela, iste sobe, ceo hotel me zna, ja sve znam, treba da dođe, nije bitno. Ja dođem da poletim, mislim, na aerodrom, zato što sam apsolutno siguran da moj let je u 11:05. Ja dođem na check-in, ova žena gleda i kaže, pa, i žena me ne zna, svi me znaju, toliko letim, godinama. Kaže, pa, avion je poletio, kažem, kako poletio? Žena kaže, pa, i onda ja ukapiram da sam ja došao na vreme sletanja, ne poletanja. I stao sam, zato što ja tačno znam vreme poletanja. Ja sam to bez veze. Kada ima sledeći avion,
za 2 dana, kako da letim preko Frankfurta. Jeee! Dobro, tako je kako je. Koliko košta, košta toliko. Ok, that's it. That's it. Ali, ne da čudi, znaš, sediš ovako, idiot posljednji, zašto? Tačno znam kad letijete. I ja sednem u taj avion preko Frankfurta, koji 2 sata tu, 2 sata tu. I znate što je interesantno? Kad je avion taj poletio, sad ću reći čudno, opet je, da kažem, na osnovu mojih nekih mogućnosti ili osjećanja je pitanje. I kad je avion poletio taj za Frankfurt, ja sam osjetio, ukapirao da upravo ovom avionu gdje se ja nalazim, trebalo nešto da se desi. Ne taj, nego ovome gdje se ja nalazim trebalo nešto da se desi. Ja ne znam šta je. Ne znam da je ovo taj avion trebalo nešto da se desi i nešto trebalo da se promeni. Kojim trebate biti? Očigledno. Sad šta, zašto i kako, to nije moje. Znači da u stvari svakom avionu, svaka jedinica koja se, čovjek koji se nađe, oni su tamo samo zato što se treba. Zato vi Znaš, to kad planovi idu, odjedan puta plan se promeni, a već je auto na curvu, ti moraš da preduzmeš nešto da bi on ostao. Sad, da li je to preduzimanje nju prebaciti odavde ovde ili njega tamo, ili mene tamo? Ne zna se. To nije za nas, to nije za ljudi. A to nije kao naša podsvijest, nego to je nešto vanjski. Ti znaš kako su ti ne smeš, u tom momentu ti kao čovjek ne smeš to ni da znaš. Zato što to će izazvati strah, sumnju, subjekti, ti ko konj ovako ideš. Ubaciš u avion i letiš. Znači, kad ljudi misle da intuicije to je nešto što svi trebaju da imaju i kad bi imali, oni bi reagovali pravilno. Obrnuto. Kad bi oni imali, oni bi tek reagovali subjektivno, znači totalno pogrešno. Ponekad intuicija ti kaže da je ovo opasno, treba tamo ići. Ali zato što za tebe pojem opasno, to znači životno. Ti ne razumeš da tamo gdje je opasno je mogućnost u odnosu na sranje koje će se dogoditi tu. A ti registruješ tu. A ovo ne vidiš, tebi je ovo stabilno. Mi smo otišli već malo u deblje vode. Hoću reći, dozvolite realnost da se formira onako kakva se formira. A vi da ne utičete na tu realnost. Ali pokušavajte krajnje interesantno da vidite kako se ona stvara. Da ispratimo. Dovoliko. Sasvim dovoljno. Još jedan interesantan primjer. 99. godina. Pazi, letim za Los Angeles. Dogovoren. Ja mlad. U jednom studiju dolazi zvezde dve. Ja sam najavljen kao neki special guest, znaš, odštampali smo neki leaflet, bla bla bla. I avion, opet jutarnji let je bio 11. nešto, treba da poleti. 2 dana pred toga nešto kreće naopačke, da ne ide tako. Ovi leafletini su dobro odštampani, dođe naša neka poznanica, prijateljica, kaže, Rub, nešto sam htio da ti kažem, sanjala, mog Sašu, oca, koji je došao, kaže, brinem se ja za Rubena. Nešto nije u redu, kaže, ja kažem, pa što se brineš, znaš Ruben kakav je, znam, ali se brinem, ti mu reci da bude pažnje. Rubenica, dobro, 2-3 takav signala, a ja, normalno to, ne vidim ništa. Da li je avion sve u redu, da li je ovo sve u redu. Ljudi moji, u svakom slučaju došlo vreme, znači to jutro, kad ja treba da se digne, ja ne mogu da ustanem. Ja se tresem. Ovako. Bukvalno se tresem. Na aerodromu. Kažem, Nataša, baš stanje i ja sanjam nešto, nema veze šta, do pre toga. Ništa ne kapiram. Ne da mi se ne ide, tresem se. Ja nisam otišao na aerodrom. I kad je avion poletao, bio oko 11:20. Znači ja nisam otišao. Ja ležem u krevetu, treba ovako se tresem. Avion je poleteo, ja sam bukvalno osjetio kao avion poleteo. I da hoću, neću više da stignem. Avion poleteo, ja sam pao u san. Bukvalno ovako, pao u san. Ja sam spavao 16 sati. Ko idiot. Ne znam zašto. Nataša nije ni znala. I onda ja vidim san, realno. San sam vidio pre toga, malo kažem, pre nego što sam pao san.
da se neće meni ništa desiti, nego mom stricu koji je trebao da dođe, da me dočeka. Bukvalno sam vidio njegovim očima kako on vozi ispred, naglo zakoči, on u tom momentu sam se probudio, kažem, Nataša, znam šta je, ne idem. Jaši će se dogoditi nešto na putu za aerodrom. Ne meni, stricu. Eto, zato nisam otišao. Izgubio sam veliku šansu. Da budem zvezda Hollywooda. Za mene na ovom uvodnom si sada kada je bilo rekao da svaki sistem je spreman samo za jednu jedinu misao. To je ta ideja da mi u stvari nikad ne mislimo svoju misao. Kako to jedna misao jedina to je za taj trenutak, za taj... Ženo, ti misliš da se ja sećam što sam jelo u Kada jedina misao čoveku se javlja, jer je ta misao jedina moguća za tog čoveka. U nekom predavanju sam to rekao. Čovek misli da on misli, a u stvari je misao došla jedina moguća za tog čoveka. Kako se ti? Sa realnošću. Znači, čistimo se. Problem opet u jeziku ljudskom. Misao. To kako vi doživljavate, percipirate, nema realno nikakve veze sa onim kako se realno unutra procesi doživljavaju. Zamislite ovako, ja kako vam da objasnim? Ti gledaš film i ti vidiš na ekranu neki događaj. Moje pitanje, da li ti misliš u tom momentu? Da li ti misliš? Ali ako je misao ono da se stalno primaju signali, onda misliš, pošto se signali stalno primaju. Da li bilo kako, obratite pažnju, da li bilo kako, šta god se događa u tebi, od toga zavisi to što će se događati u filmu? Da li se onda može reći da to što vi mislite, to je jedno i jedino kako se to može događati? Zato što film, vi nikako ne utičete na sam film. Film utiče na vas kompletno. Da li vi mislite ili ne? Vi mislite zato što u mozgu procesi koji se događaju se zovu misliti. To konstantno radi. Da nema tog procesa, vi ne biste doživljavali. Vi pričate čovjek kad kaže ja mislim, on hoće da kaže da sam ja došao do nekog emocionalnog zaključka. Misao bez emocije nema nikakve vrednosti za njega, ona ne može. I da dođeš do misli, ja sam lep, to je već emocionalni stav. E sada zamislite taj proces registracije signala, subjektivizacije signala, racionalizacije i emocionalnog obojenja tog signala, zato što ti gledaš film, se događa sa abnormalnom brzinom, nenormalnom. Da li se može reći ti misliš? Ti konstantno samo to i radiš, ali ti nikako ne kontrolišeš subjektivno mogućnosti svog mišljenja, zato što procesi idu sa nenormalnom brzinom. To mi zovemo gledanje filma, ti i misliš. Da li ti imaš mogućnost da misliš drugačije? Znaš zašto? Zato što film ide brzo. Zato što procesi kod tebe jako brzo. Isto tako, čovek kad misli, to je film u glavi koji se vrti i on se diže odavde. Kako se kreira taj film? Mislim, on sam kreira. Film se kreira na osnovu tvojih mogućnosti, trenutnog stanja, temperature, pritiska, šta si vidio pre, gde se nalaziš, sve. Kao što pravilno naučno rekao moj drug, trenutne gravitacije koji utiče na tebe. Iskustva, svega. To su uslovi filma koji se vrti. Zato ti misliš tako. U tom momentu da dođe neko kaže, ajde da pijemo rakiju. I kažeš, ajde. Šta se desilo sa njegovom mislju kod premalo pre? Ako je bilo njegovo? Gde je ona? A šta si mislio? Pa pre nego što sam došao sam trao rakiju. Pa šta sam ja radio? Nemam pojma, sediš 15 minuta ovde, znaš, kuvaš se. On ni ne zna. A gde je njegova misla? Nikad nije ni bila. On je bio film. Vi sada gledate film, ja sam film.
Vi sada ne mislite, vi mislite da vi mislite, vi ne mislite. Vi percipirate samo onako kako hoćete. Ja sam vaša realnost. E sada, žvakanje te realnosti ili prežvakanje, to je već kad usporavaš, povataš. Da li se sjećaš šta je rekao? Pa on rekao. Vi ste i u tom momentu vi mislite. U tom reprodukciji, pazi, vrlo hendikepiranoj reprodukciji filma na sceni se pojavljuje on koji puši ispred mene, ona koja sedi, ja kako mi se svidio kad je rekao da je Bog. To više nije taj film. To je već modifikacije na osnovu toga filma, novi glumci su došli i u tom momentu kažu, čovječe, pa nije, pa ne, on tako nije rekao, pa kako nije kad je rekao, znaš. I ljudi to zovu misliti. Proces je potpuno isti. A na kraju, aftertaste. Kako ti je? Pa bez veze sve to. Stvarno misliš da, mislim da je to bez veze. Realno bi rekao. Aftertaste, kako se kaže na srcu? Posle ukus svega toga, meni nešto kiselo, nešto ljuto, znaš da je nešto sladunjavo, ne znam da li bi probao ponovno. To je sve što je rekao. Tu nema misli. I čovjek misli da taj aftertaste, koji je generalno emocionalno mentalno stanje, je misao. Nije misao. Ili imate prostije pitanje? Znači, nemoguće je ne misliti. I u snu, i na jasnu, ne je film. A tek u snu. Kad gledate, kad ste stvarno i tu kao totalno sam tu sam, kao da se zaustavlja tok misli. To je razmišljanje. Ja sada blame na vas, da li mi se zaustavio tog misli? Pa vidi se ispred. Ne, draga moja, kad ti padaš u san, ti više ne registruješ proces, ali on ide kao idiot. Obrnuto, proces ide intensivnije. Ljudi moji. Nije na sekundu. Ne možemo zaustaviti. Nema šanse. Proces, nema šanse. Pa vama za minut, znate koliko miliona ćelija uginu, koliko se probude, koliko se novih rađaju, koliko signala, koliko konflikta unutra. Ne znam da li se nama govorio ili ne. Od 100 trilijarde ćelije koji vi imate u sebi, ovaj čovjek onaj dan sam brojio, 100 trilijarde ćelije, samo 10% su njegovi. Ste znali vi? Kako se zove? Nikola Vrač. Znači nekad neki vrač sa nekom... Feruška. Vračicom. Oni su nešto radili i dve ćelije, od dve ćelije nastao Nikola. Od te dve ćelije samo 10% od ovoga svega. 90%, to nema veze sa njim. To su bakterije, to su virusi. On je, ako hoćeš da vidiš Elijena, vanzemaljca, evo sedi ispred tebe. 90% svega šta je na njemu i u njemu nije on. Samo 10%, realno on. A svaki taj organizam živi. I svaki taj organizam jede, kaki, utiče na okolinu i najinteresantnije, celu ovu universe treba da registruje nešto da bi aktiviralo protiv nečega tamo neke sisteme, mi to zovemo metabolistički procesi, jetra da bi znala kako da radi, pa to konstantno, i to se zove misliti, zato što se događa tu. Pa to je misliti. To nema veze sa subjektivnošću. I to što vaša svest, zato što ima takve mogućnosti, u stanju da registruje, to nije 7,3, to je 0,000 mnogo nule. I na kraju možda jedna jedinica. To je to što ona uopšte u stanju da registruje. Zato što kad bi ona bila u stanju da registruje sve ovo, prvo što bi ona birala, ona bi poslala sve to. Hoću, neću, znaš, i na tom nivou mi hoću, neću, sviđa mi se, ne sviđa mi se, ja nemam sreće. A virusi ovdje kažu, gdje živimo ljudi? Gdje smo se našli, ovaj nema sreće. Što je nesrećna ova našu Nikola, ne znam kako ćemo. Domaćin.
Ajde, hvala mnogo za danas, super.